ljudi, ja sam Lea Stanković i danas ću vam pričati o bezbednosti na internetu. Kao što svi već vjerovatno znate, internet je mnogo korisna stvar i svi ga koristimo apsolutno svaki dan, kako da searchujemo svašta nešto na Google, saznamo neke nove informacije, tako da lajkujemo neke slike na Instagramu, da komentarišemo, da objavljujemo, postujemo, gledamo tuđe storije i tako dalje i sve to zaista jeste jako interesantno, zabavno, praktično i korisno, ali s druge strane svi znamo da postoji ona malo mračnija strana interneta, a to su neke negativne stvari kao što je internet nasilje. Na internetu nije baš uvek bezbedno, pogotovo na svim tim mrežama koje mi koristimo, i internet nasilje je zaista jedna vrlo teška stvar i generalno većina vas se već nažalost i susrela sa time. Postoje različiti oblici internet nasilja kao što su razne pretnje, razni ružni komentari koje mi dobijemo da bi se neko od nas možda osjećao loše i mi svi to generalno ne volimo i borimo se protiv toga. Zato je zapravo i vrlo važno da naučimo kako da se ponašamo na internetu i da naučimo kako da se zaštitimo od svih tih oblika nasilja. Zato su tu moji prijatelji i ja koji ćemo danas sa vama podeliti 10 saveta kako da se zaštitite na internetu. Slušajte nas pažljivo, koristite naše savete i delite ih na internetu uz hashtag bezbednost na internetu. Ne rugaj se, ne ismevaj svoje drugare i ne piši komentare kada si ljut i besan. Upotrebljavaj antivirus program, ne otvaraj linkove iz nepoznatih mail adresa i nauči kako da blokiraš neprimerene reklame. Ako te neko uznemirava, vređa, ucenjuje ili preti putem interneta, odmah obavesti svoje roditelje, staratelje, nastavnike ili pozovi 19833. Ne prihvati zahtev za prijateljstvo od osoba koje ne poznaješ. Ćao amigosi, imam neke savete za vas. Ne otkrivaj svoje lozinke nikom osim svojim roditeljima ili svojim starateljima. Nikada ne idi na sastanak sa osobom koju si upoznao na internetu, a da ne znaju tvoji roditelji. Nemoj da šalješ poruke, fotografije, videoklipove i ostale sadržaje nepoznatim osobama. Ne preteruj sa upotrebom interneta i video igrica, zato što to može da utiče na tvoje zdravlje. Sve što jednom objaviš na internetu ostaje tamo zauvek. I pod 2, nikako ne objavljuj svoje lične podatke kao što su u koju školu ideš, broj telefona ili adresu stanovanja.